mi smo takav narod, mi, šta, jel treba da isključimo ljudima, milion ljudi u Srbiji treba da im isključimo struju i da kažemo, pošto ste u teškoj situaciji, međuvremeno izgubili posao vi i vaša porodica, nemate od čega da živite, jer nažalost 10 godina je ekonomija takva, nećete imati struju narednih 10 zato što ne možete platiti. Ili ćemo da pokušamo sve da te ljude stavimo u red da polako plate koliko mogu, a što se tiče onih koji su redovno plaćali električnu energiju, pored tih 5% popusta, ja sam zaista za to da se nađe način kako da budu stimulisani. Ljudi koji redovno plaćaju struju imaju je, imaju popust. I sigurno nisu budale. A verujte, oni ljudi koji dolaze na prijem građana i koji imaju dugove za struju, ne dolaze zbog toga da im se oprosti dug, nego da se nađe način kako mogu da plate struju. Verujem da postoje naravno 1% onih koji to koriste, ali to je u svakoj stvari 1% onih koji koriste, a ovi drugi ne mogu da plate svoje račune.